kada posreduješ u konfliktu. Budi most. Zastani, diši. Dubok udah svetla i ravnoteže. Izdahom oslobađaš pritisak da biraš stranu, da sudiš, da rešavaš sve sam, sama. Udah svetla, izdah pritiska. Ukrsti dlanove ispred grudi u visini srca. Levi dlan je jedna strana, desni dlan je druga. Osjeti toplinu između njih. To si ti. Povezuješ, ne razdvajaš. Ti si most preko koga prolazi razumevanje. Razdvoji dlanove do širine ramena. Između njih je prostor. U tom prostoru je uvid do rešenja. Ono nije ni na jednoj, ni na drugoj strani. Ono je uvek u prostoru između. Ti držiš taj prostor otvoren dok drugi ne uvide ono što ti već vidiš. Duboko udahni svetlo i otpusti pritisak. Osjeti mir među svojim dlanovima. Ispruži ruke ispred sebe i prenesi taj mir na obe strane. Mudrost je videti obe istine i naći treću i time sreću da zajednička istina služi svima. Ukrsti ponovo dlanove. Rešenje postoji. Ti ga vidiš. Otvori oči, izdahni. Budi most. Na stranama su stranci. Nema strana. Sve je jedno i svi smo jedno. Spreman si. Neka tako bude i tako jeste.